već bili? I šta sad? A da se mi vratimo, a? A da se mi nismo izgubili. Izgubili! Putujemo celu noć i dan. Putujemo, sve je kao san. Da li smo leptira? I gde je taj sunčev breg? Gde je sunčev breg? Lutamo i tražimo kroz maglu, kišu i sneg. Jer mi smo se izgubili. Mi smo se izgubili. Mi smo se izgubili, a baš smo se trudili. Nije još sve izgubljeno, dođe ovo Srećkice. Ja više nigde ne idem, ne mogu da se šetam stalno u krugu. Dolazi vama. Da mi pogledamo našu mapu. Dakle, da li je tačno da smo iz našeg dvorca prvo išle preko duhovitih planina, pa preko sramotnih, balonom luta leti vetrić, mi sećaš kad smo letali? Pa to se seća. E pa, znači preko Palmskog ostrva, što znači da se mi nalazimo, znaš gde? Gde? Znaš gde? Upravo ovdje! Jao! Srećkice, pa nisam ja kriva. Čekaj da ti ja kažem, znaš kako je bilo, u stvari nije tako. Mi smo prvo krenule, jeste iz našeg dvorca, ali smo prvo išli onda kod onih pingvina, evo kad se setim tih pingvina, kako je na... Pa znam, ali posle pingvina smo išli kod Lutaleta Letića. Jeste? I sada bi trebalo da se nalazimo upravo ovdje. Za malo da je bilo prošli put. Pod jedan, ustaj na noge laganje. Koja je od nas dve starija? Neću da ti kažem. Koja je od nas dve starija? A što je to važno? Zato što je važno. Dobro, ti si starija. Ja sam starija, što znači i pametnija. A to znači da ti stojiš, načuljiš uši i slušaš šta ja pričam. Da li je tačno da smo mi iz našeg dvorca prvo išle pravo? Tačno. Jedno 20 koska, pa smo onda skrenuli desno, preskočile, išle potočić, pa jedno 5 do 10, nazad. Šta radiš? Pa ja isto tebi objašnjavam. Jesam ja tebi rekla da stojiš i da načuljiš uši. Da ti ja nešto kažem. Ti ako si starija, nemoj da misliš da si pametnija. Ja valjda nešto znam i neću da te slušam više i da ne znaš, ne mrdam odavde. Neću. Jao, Srećkice, vidi kakav cvetić, plav, jao, što miriši. Doći brzo. Ma ne. Jao! Jao! Ma šta ti je, Srećka? Šta si mi nogu uvrnula? Šta je bilo? Jao! Dobar dan. Sad si smijeću da se okrenu i vidi kakvi su. Dobar dan! Oni govore naš jezik. Nego šta si ti mislila? Samo malo da razjasnimo situaciju. Dakle, ako ste pomislili slučajno da smo se nas dve malo pre potukle, ni slučajno. Šta priča? To je u stvari jedna igra koja se u našem svetu zove... Igra koja se u našem svetu zove Tamba-lamba. A šta je? Natrećeš guza, onda dođe tvoja sestra, brat ili već drugarica i tupa, to ti je igra, vrtiš se u krug, ništa je vas. Znaš šta? Da li je bilo tupa ili me stvarno tukla? Ajde sad kažem. Prema tome, obilaziš istinu, odmah da ti kažem. Tukla sam je i ponovo ću. Da vidim ja, ko ovde ima mlađeg brata ili sestru, negdje gnije? Ja sestru mlađu. Ti imaš sestru mlađu? Pazi ovako, ko ima brata i sestru? Ti si? Sestru. Da li je istina? Sad ću nju da pitam zato što smo rođake u cijeloj priči. Dakle, da li je tačno da ti mali naši sve nam živo pokvare? Ti uzmeš lepo raščešljaš barbiku, na primjer, jel tako? Složiš nešto od Lego kocaka, jel tako? A šta ona dođe?
Sruši. Sruši. Kad nacrtaš nešto, šta onda? Pošara. Pošara. Jel ima još neko muke sa malima? Da čujem. Ja. Da čujem momke malo. Ajde čujem. Meni sestra uvek čačka po stvarima. Čačka, pa ti sam tamo složiš sve kako treba, jel da? A ono, napravi haos. Da čujem tvoj problem. Da meni kad ja slažem CD-om i on mi sve zgužba kutije. A oni se polome, jel da? Oštete i onda ne možeš ni da gledaš ništa. Da čujem tebe. Meni sestra uvek izluđuje. Juri me uvek. Kakva reč. Izluđuje. Da li si ti to čula? Samo hoću da kažem, šta, mi kao mlađi smo najgori, jel tako? Jeste. A vi ne znate naše muke. Jel ima ovde neko starijeg brata ili sestra? Ja imam Pazi sad da vas ja nešto pitam. Vi mlađi što imate starije. Da li mi uvek onako budemo kao po strani, kažu, ajde ćuti, ti si mali, nemoj da mi diraš te stvari, upropastit ćeš. Jel bude, ajde ti nosi od brata ili od sestre garderobu, pa šta, nema veze što je iznošena, jel tako? Hoću da čujem kakve oni imaju probleme. Sad ćeš da čuješ. To su tvoji. Ko ima starijeg brata? Da čujem šta on tebi. Ajde. Moj brat, kad ja crtam nešto, on mi pošara i zgužba i baci mi u kantu. Eto, jel to nije da pošiziš? Ja imam stariji. Evo da čujem. Da pošizim. Moja sestra, kad ja nešto nacrtam, ona mi pošara odmah i onda baci u kantu i stalno tako. I stalno tako. Sad mi je malo. Evo, Ja imam i brata i sestru i sestra se uvek dere na mene. A i na mene se brat uvek dari i zgužam i sve crte. Jel čuješ? I ko ti evo? Mi se srce pocepalo. Meni brat, kad nešto uradim, on samo kaže nemoj. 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 I nikad nemoj. Šta da radiš? Pa znači da dođi ovamo, smijeti se, dođi seko. Slušaj, a da se nas dve pominjamo. A nego šta? Nećemo se Ajde više. da kažemo izvini. Nikad više. Sad kad sam čula kako Bože, ajde, mir, niko nije kriv, malo ja, malo ti, pa ćemo se voliti. Sunce moje lijepo. Hoćemo da odpevamo nešto u tome. Nije se lepo svađati, ružno je na nekog vikati. ne nije se lepo svađati, a još je ružnije psovati, a još je ružnije psovati. Tuča ne rešava ništa, To znaju čak i derišta. ne tuča ne rešava ništa, to znaju čak i derišta. To znaju čak i derišta. I zato pevajmo o ljubavi, pevajmo o cveću, pevajući o tome pronaći ćemo sreću. I sreće je toliko malo i nama je do nje stalo. Sreću će upoznati svako ko druga poljubi ovako.